Dogecoin je jedna od najpopularnijih kriptovaluta, nastala iz internet memea, ali danas ozbiljan alat za trgovanje i ulaganje. Dogecoin je često u fokusu zbog podrške Elona Muska, svaki njegov tweet podigne cijenu na nove razine. Zamislite, Dogecoin je narastao preko 860,000% od svog početka. Nije čudo što ga toliko ljudi želi trgovati. Ako želite trgovati Dogecoin, napravite račun na Bitgetu. Koristite moj promo kod i dobit ćete čak 50% popusta na naknade. Za dodatnu sigurnost, ovdje brzo prođite KYC verifikaciju s osobnim dokumentom. Uplatite sredstva na Bitget račun, podržani su kripto i fiat depoziti, jako jednostavno i brzo. Nađite Dogecoin među parovima, pogledajte graf i donesite odluku, sve je pregledno i jasno.